Dobar dan i dobrodošli. Moj gost Danko Jović, direktor Zavoda za zaštitu prirode ovdje u Nišu. Dobro jutro. Dobar dan, Danko. Jutro, dobar dan. Pa ne znam koliko su dobre vesti. Očekivali smo da veću pažnju posvetimo kanjonu reke Vučjanke, budući da je ono u proceduri da bude dodatno zaštićena. Jedna fantastični kraj Kukavice, ali krećemo prvo od Suve planine. Imate informaciju da besti požar? Da, verovatno vaša javnost, zahvaljujući vama, zna već da nekoliko dana besni požar, doduše na početku je bio malih razmera na Suve planini. Međutim, evo sad najnoviju informaciju sam dobio da se taj požar rasplamsava i da je velika opasnost da može da zahvati prvi stepen zaštite, što je jako opasno. Mislim, generalno opasno je taj biser i tu lepotu od planine. To je specijalni rezervat prirode prve kategorije. Zaštiće naše prostore od štete što uopšte gori, a još će veće štete biti ukoliko budu zahvaćene te zone prvog i drugog stepena zaštite koje kriju vrlo značajne vrste biljaka i životinja i biser je praktično Srbije. Problem, naravno, ljudi iz Srbije, šume su na terenu, ali je problem što je jako nepristupačan teren i vrlo je teško na tim stenama i ostenjacima trčati, doneti, dopremiti vodu itd. Tako da apelujem i na ljude iz centra vatrogasnog ovdje u Nišu da, ne znam sad tačno kako se zovu, da pošalju malo ozbiljniju ekipu gore ili helikoptere da pomognu gašenju tog požara, jer tako će spasiti nešto što je blago čitave Srbije, a naravno i grada Niša i okoline. Za sada zvanično nemamo uzrok izbijanja požara, ali da se zaključiti u ovo doba, jesen i proleće, obično nemarnost, iza svega stoji nažalost ljudska ruka. Nažalost, ono naše, da ćemo lako, da svi rade pa ću i ja, iako u zakonu stoji da je zabranjeno paljenje vatre na otvorenom, strnika, šiblje, neko... Zabranjeno je u dvorištu, ja se izvinjam što upadam. Zabranjeno je u dvorištu, znači zato što time zagađate vazduh. Tu ljudi stvaraju dim u naseljenom mestu, pale plastiku, kancerogene materije. Znači to je strašno. Znači takve stvari su zabranjene zakonom. Ne sme da se pali vatra slobodno i tačka. I meni nije jasno zašto se to ne sankcioniše. A kamoli u zaštićenom prirodnom dobru ili uopšte generalno u prirodi. Znači, autoputevi su nam prekriveni dimom u ovim periodima. Pali se ta vatra. Izginuše ljudi na autoputu zbog dima prošle godine, sećaš se? Jeste, kako da. A druga stvar, taj biljni otpad, to lišće, to je organska materija koja je potrebna. Organska materija je hrana za šumu. Hrana za šumu. Tu si pored šume, teško ti je da baciš u šumu i pališ. I za useve koji treba ponovo da se sadi na tom prostoru. Tako da, mislim, jeste i to taj mineral. Ne možda prate, pričamo o kaznama, Danko. Ne možda prate. Prošle godine pričali su mi vatrogasci, Srđan Mitrović i mi je rekao, 40 požara u jednom danu. 40 prijavljenih mesta požara na otvoru. Kako da stigneš? Pa ja moram da kažem, mislim, stvarno, mislim, treba da pričamo o Vučjanki, o lepim stvarima. Relativno skoro sam, ba nije skoro, zimu sam putao avionom i eto, imao sam sreću da putujem iznad Niša, da slećem u Srbiju i tako dalje. Putao sam nešto za Austriju službeno i vraćam se. Znači, od tuda tamo su sve kućice lepo raspoređene, ona je imanja i tako dalje. Znate već kako to izgleda. Dolazimo iznad Srbije, ona gori. Znači, svuda su upaljene vatre. Nije to bila zima, to je bilo proleće. Svuda su upaljene vatre, te strnike. Znači, strašno. A pogotovo prostor ovde oko Niša, to je nešto neviđeno. To se iz aviona vidi. Znači, to je strašno. Iz aviona. Iz aviona. Znači, vide se dimovi na svakom ćošku, na sve strane. Znači, ja prosto me srce bolo kad sam gledao to. Ne, nije to jasno. Kako? Ne razumijem. Stalno pričam. Ubismo se pričajući ovde, ali ništa. Danko, bio sam pre mesec dana u kanjonu reke Vučjanke i dobio tamo jednu lepu informaciju. Rečeno mi je da ste bili. I kažu, ovaj naš kanjon reke Vučjanke bit će pod zaštitom Zavoda za zaštitu prirode. Kaže, Nišlije, pomenuli su i vas, pohvalili vas za veliko angažovanje i rekao, eto prilike da o tome govorimo i u živu programu. Neverovatna priroda. Jeste. Moram da kažem da je
Kanjon reke Vučanke je odavno prepoznat od strane zavoda kao prostor koji treba da se štiti iz mnogo razloga. Prvo je zbog svoje prirodne lepote i vrednosti, ali naravno moram da kažem i zbog ljudskih delatnosti koje su tamo praktično primer onakog graditeljstva kako treba da se radi i naravno kulturne zaostavštine. Kanjon reke Vučjanke iznad mesta Vučja nalazi se na planini Kukavici i jednim delom postoje rezervati na prostoru Kukavice koji su zaštićeni. I mi odavno u Zavodu, znači ne samo u Nišu, nego generalno u Zavodu zaštite prirode, planiramo da proširimo zaštitu na čitavu planinu, a posebno na taj deo kanjonski. Međutim, moram da kažem da zbog jako velikog obima posla, bukvalno ne stižemo. I tako da smo je već dva puta stavljali u program rada. Ona je stavljena u desetogodišnji plan i to mora da se ispoštuje, ali dva puta smo je stavljali sljedeću godinu, pa nešto otkažemo. Pa sljedeću godinu, pa nešto otkažemo. Definitivno, ona je ponovo planirana za početak ove godine da se krene u istraživanje i pravljenje studije, kako bismo je, ja se nadam, tokom sljedeće godine, znači 2021. Definitivno zaštitili kao da li će to biti specijalni rezervat prirode, spomenik prirode, ne znam, ali i u nekom narednom periodu ja se iskreno nadam da ćemo obratiti posebnu pažnju na čitavu planinu Kukavicu, pa će onda to biti i deo možda nekog većeg zaštićenog prirodnog dobra. Meni je lepa slika bila sa Vidikovca Sokolovica i imao sam zaista tu sreću zajedno sa našom ekipom da vidimo jastrebove iznad kanjona, a kanjon je dubine 300 metara sa tog Vidikovca. Yes. Dakle, prvo jastrebove, a kasnije pitaću vas još za neke biljke za koje su mi ljudi rekli da su retkost tamo. Dakle, prirodno stanište tih ptica u samim stenama. To je izuzetno. Da vam kažem nešto, prvo sam kanjon zavređuje posebnu pažnju zbog svoje geomorfologije, da tako kažem, i hidrologije. Prvo, postoji jako malo podataka vezano za samu reku. Nisu rađena detaljna istraživanja. Naravno, verovatno su rađena vezano za kada je pravljena tamo u prošlom veku. Međutim, neka detaljna istraživanja vezana za za količinu vode i protica i tako dalje, nije rađeno. Tako da mi imamo izuzetnu namere, izuzetnu čast da ćemo možda biti prvi koji će dati te informacije svetu. Drugo, vrlo specifična stena, to je mešavina i krečnjaka i nekih granita, peščara i tako dalje. Koje su to stene, to ćemo tek da vidimo. Evo jedan od sagovornika u toj priči, Miroljub Radivojević. Fenomenalno, da. Hoću da kažem ti, evo, kazani koji su vrlo interesantni, naslanjuju se jedan na drugi, od najvećih do najmanjih, sa slapovima. Tako da ona samo u tom vizuelnom smislu predstavlja jako značajno i lepo mesto. A plus toga, o svim geomorfološkim, hidrološkim i biološkim vrednostima tek ćemo da pričamo. I sad, Danko, evo tu je jedan kanal, dubine možda 50 cm širine metar. Graditeljsko čudo za ono vreme, to je početak 20. veka, 1902. godina. Kako su ljudi u to vreme brinuli o prirodi? Jeste. To je neverovatno. Danas znamo sa čime se suočavamo po čitavoj Srbiji, ali u ono vreme pravljen kanal uz samu stenu, pa sam gledao onu crpnu stanicu, onaj akumulaciju. Kako se vodi računa da voda prolazi u prirodi? O prirodi. To je dokaz, znači to je dokaz da danas tek mogu da se prave mini hidroelektrane koje će biti u skladu sa prirodom. Znači, i to je dokaz da ova priča vezano za mini hidroelektrane i pozitivna i negativna, odnosno i oni koji je brane i oni koji brane mini hidroelektrane i oni koji je napadaju su negde u pravu. Ali ovo je dokaz da postoje mini hidroelektrane koje mogu da se urade na opšte zadovoljstvo. Evo primjera, upravo to.
I reka Vučjanka ima sve svoje, ono što se kaže, atribute da bude veličanstvena. Sada je pa ekstra bila. A s druge strane, ukanaliti reku je zločin prema prirodi. Ukanaliti reku, strašna stvar. Ajde da ne ulazimo u dublje, da se osvrnemo na Kanju Vučjanke. Vidio sam jednu retku vrstu i onda mi Miki rekao, kaže, to je, kaže, kako mi verujemo, srpska loja. Da li je moguće to, kaže, lekovito, kaže, čudo jedno od biljke. Nisam čuo koja biljka? Srpska loja. Kao neki kaktus, nešto tako. Pa nisam vidio, moram da vidim to. Tako. Da između ostalog, i to kaže, između ostalog, i to je jedna stvar zbog koja je ova klisura. Također, oni Đokini virovi, kazani. Da. Kakvo remek. I očuvano sve to, neverovatno. Jest. Ne, i zbog ovog, kažem, graditeljskog poduhvata i izuzetno pozitivnog primjera kako se nekada radilo i zbog očuvane prirode, ovaj prostor zavređuje ozbiljnu zaštitu i mi ćemo se potruditi u narednom periodu da to i učinimo. Ono što mene raduje to je da i ljudi iz Srbije šuma i ljudi koji rade na održavanju kanala i kanjona, evo ih, već sam ih vidio, sva ona stabla koja su pod pritiskom vode ili starosti popadala, režu, sklanjaju, uklanjaju, ništa drugo se ne dira. Samo se seče ono što je prirodnim putem palo. Tako i to postoji red. Jeste. Pa dobro, mislim, mi ćemo proceniti, da vam kažem nešto, kada to bude izvršeno istraživanje, procenit ćemo. Postojeće sigurno delovi gde treba da se ustave ta stabla da trule prirodnim putem. Negde će biti neophodno da se ona sklanjaju odatle. Tako da struka i nauka moraju da dođu konačno i na taj prostor, da bi taj prostor bio još lepši i još kvalitetniji. Ono što je mene posebno obradovalo, netaknut od hidrocentrale uzvodno, netaknut. Evo, ovo je deo sa prvog kazana. Tu je dubina 2-3 metra, evo ljudi odlaze sa dečicom, nema naroda kao nekada i ništa nije dirano. A od hidroelektrane, kad smo se već spustili dole, onda je napravljena, ukanaljena reka, napravljena brana, kupalište. Sada trenutno nije bilo vode zbog rekonstrukcije brane, ali ima dosta mladih. Idealan potencijal i za proučavanje prirode, ali idealan potencijal i za ljude avanturiste. I turistički, tako je, tako je. Nije lako. Prelepa klisura i šteta što ona do sada nije bila zaštićena. Ali ljudi je štite, ljudi su najvažniji. Znači, ljudi, građani, meštani i Leskovca, a posebno Vučja, oni vole i štite tu svoju klisuru. Tako da upravo tim pozitivnim primjerom i ponašanjem. Hoću da kažem da nekad nije neophodno da se neki prostori zakonski štite, jer taj papir ne može da zaštiti neki prostor ukoliko ljudi nisu raspoloženi prema tom prostoru. Znači, ima primjer, recimo, sad ću da odem totalno na drugi kraj Srbije, Užice i klisure reke Đetinje. Ona je, baš smo mi radili, naravno, za studiju zaštite, baš ekipa iz Niša je radila taj prostor. Napravljene su studije, došle do nekog nesporazume između opštine Čajetine i opštine Užice. To se je baš ono vreme kada su imali problem sa vodosnabdevanjem, sa bioskom. A da, Užice, zbog jezera koje je. Bioske, jeste. I onda je tu, baš na tom mestu koje pripada opštini Čajetini, su izvorišta i oni su se plašili, ljudi iz Čajetine, da zaštitom biće onemogućeni da koriste te izvore. Međutim, mi smo otišli i rekli da to apsolutno nije nikakav problem i da je vodosnabdevanje ljudi prioritet i da to ne škodi zaštiti. Ali nema veze. Oni su, ljudi iz Užica, su klisuru reke Đetinje zaštitili. Ja ti toplo preporučujem da odeš da snimiš i taj prostor, da vidiš na koji način su neki prostor koji je klisura, gde je nekada prolazila pruga Ćira prema Višegradu i Sarajevu, kako su oni taj prostor oplemenili, sredili i koriste na opšte zadovoljstvo građana Užica. Znači, to su njima pluća, to je mesto gde oni trče, gde se bave sportom, gde se penju po onim okomitim stenama, vežbaju itd. Tako da, hoću da kažem da neki prostor
ne mora da bude zakonski zaštićen ukoliko se ljudi domaćinski ponašaju prema tom prostoru. Šta je to? A naravno, mi samo tom zaštitom dodajemo tačku na slovo i latinično ili dajemo zelenu jabuku kojom ćete vi sada moći da još neke stvari poboljšate, ostvarite itd. Šta je sa nama i žnjacima i sa tom prirodom? Nije mi jasno da li je to deo mentaliteta neke opšte, komunalne, nazovimo je kako god hoćemo, kulture. Ja sam bio srećen, ali jedan od razloga zašto nema đubreta i plastike što je Kanjo Vučenke nepristupačan svima. Potreban je avanturizam, ajde kažemo malo i planinarenje i alpinizam da bi se popeli. Situacija na Staroj planini je jako povoljna. Pričali smo malo pre, obišao sam Tupavicu prošle nedelje od Ojkinca tom deonicom, Jalovicu takođe taj deo. Dosta je čisto, međutim, Jelašnička klisura, Bojanine vode, Niš i okolina, Kamenička, pa deponija. Sve se menja. Nisu ljudi svi takvi. Znači, oni koji odlaze u prirodu, ljubitelji prirode, planinari, počnemo od njih, pa do alpinista, istraživača i običnih zaljubljenika u prirodu, ljudi koji se voze biciklom, sigurno nisu ti koji prlje. Znači, i tu nema šta više se priča. Lokalno stanovništvo, nažalost, prlja, iako su im obezbeđene kante za smeće, iako je obezbeđeno redovno izloženje smeća iz sela Gornja, Donja, Studena, Čukljenik. Sad tu ima izuzetak između tih sela. Donja Studena je posebno po tom pitanju neproblematična. To otvoreno kažem. I opština Niška Banja treba malo da se pobrine i da se povede kaznena politika, komunalna, ni red da se uvede. Ali ja stvarno ne razumem, mislim, to je tako značajna turistička destinacija, Jelašnička klisura, jedna od najboljih penjenilišta u Srbiji, sigurno, a u Evropi možda. Tu je i gospodin Gjeo je dol i tako dalje. I umjesto da koriste taj prelepi potencijal, mi se stalno raspravljamo o tome da li je to ždrelo, da li je to Jelašnička klisura ili je to Čukljeničko ždrelo. A za to vreme dok se mi raspravljamo, lomimo one table i tako dalje i otežavamo posao i upravljačima, da umjesto da se bave nekim drugim stvarima, oni stalno menjaju tablu. Za to vreme se baca smeće. Iako imamo kante, kontejneri, iako Medijana redovno izvozi smeće, ali to, ja ne znam da li se to kažnjava. Umjesto da te turiste primaju u svoje kuće, da im obezbeđuju hranu, jer mnogo više bi ljudi došlo kad bi imali gde da spavaju, gde da borave i ja mislim da bi svi imali mnogo, mnogo više koristi od te klisure, da se domaćinski ponašamo prema njoj, nego je ovako kako se ponašamo. Ej, ja sam primetio, to je dobra stvar, kuće na izdavanje sobe za spavanje, Rsovci, Visočka, Ržana, Dojkinci, već je krenulo u Dojkinci. Selo koje sam pre 15-20 godina slikao kao selo koje izumire sa poslednjom lekarom, sada promenilo izgled, vidim neke ljude. U zapadnoj Srbiji, ja se izvinjam što stalno prekidam, ali toliko ste inspirativni. Znači, u zapadnoj Srbiji to odavno postoji, taj etnoturizam. Na Staroj planini se i tekako ogromnim koracima razvija. Ima toga i ovde, ima to i u Nišu, i u Jelašnici, ili odnosno u Čukljeniku, ili ne znam gde veše. Znam da pojedinačno ima primera koji su takvi, ali to mogu svi da se bavite. Bukvalno, ako ne svi, ali 90% sigurno mogu. Pitam da krene dobar glas i znamo da neće to preko noći. Danko, nekad nemamo istrpljenja, pa očekujemo se. U zapadnoj Srbiji pričamo o periodu kada je počinjala Drinska regata, pa mi je to bilo zanimljivo, pa sam ono svaki god išao. Počeci od kuća za izdavanje, pa su ukapirali da dolaze na Drinsku, pa su ponudili. Pa mene je, kako mu veše, Dragan se zvao, Dragan Aranđelović, domaćin tamo, vodi u kanju reke Rače. Pa mi je pričao o medvedima, da u to vreme kad se nije mnogo govorilo, pričao o medvedima, pa me vodio na Mitrovac na Tari. Pa se čovek trudio, dok sam bio tu, da podeli vreme sa mnom i mi približi narednih 5 godina odlazio tamo i zaista za mene. Tako je. Znači, moraju meštani malo i da se edukuju, da se spreme. Neće samo to, ajde, pričamo o tome, Danko, soba, kupatilo, to vam je to, organizujte se i sve to. Ma, mora se malo spremiti. Ne, ljudi znaju. Znači, ljudi iz tih sela, iz Gornje, Donje, Studene, Čukljenika i Jelašnice, znaju taj prostor. I oni su, izuzetno, kad razgovarate sa pojedincima, izuzetno su ponosni.
na tu svoju klisuru, ističu njenu lepotu, ističu istorijske vrednosti. To je sve fenomenalno. Ali ne znam šta se desi kad padne mrak ili kad prođu kolima, pa se to džubre. Ja to stvarno ne mogu da razumem. Znači, mogu sam da razumem period dok nije bilo organizovano izvoženje smeća. Ali danas stvarno ne mogu da razumem. Da, i treba razlikovati organski otpad, nešto što može prirodi da godi od onog što je plastika, limenka ili daleko bilo medicinski ili elektronski otpad. Ti ostaci, evo sad mučimo sa kanalizacijom u stambenim zgradama zbog ostatka od zimnice koja se baca i koja zapušuje te cevi. Dakle, ti ostaci od paprike negde jesu za kantu za smeće, za komunalni otpad, ali manje je zlo da završe negde u prirodi, jer će da budu neka hrana, ne mora na vidnom mestu da to bude ružno, nego završu kanalizaciju. Takođe, to lišće koje prikupimo, paljenje, zagađujemo, dajte šumi, darujte, nahranite šumu, pa i to rastinje. Kompost. Kompost, a to je ekstra priča. Hoće kompost, to je neverovatno. Ja imam čak i recept i uspelo je to sa kompostom. Doduše traje 2 godine. Možda čujemo, znači, bitan je vazduh. Jedno bure za početak, bure koje se izbuši da ima protok vazduha i onda sastojci komposta. Dakle, suvo lišće, malo zemlje, malo pepela, nije loše, i organske ostaci od organske hrane, sve to. I to se okreće s vremena na vreme. Nekad može da se vlaži, ali bitno je provetravanje da se ne zapari. I posle 2 godine ja sam dobio kompostirano zemljište koje je jako dobro, ali čekalo se dugo i to je eksperiment koji mi je uspeo, ali koji zahteva poprilično truda. Ali nekoliko, možemo i tim biznisom se bavimo. Ja ne znam, Medijana je ranije se bavila time. Generalno, još jednom da se vratimo na Staru planinu, nemamo nove vesti, sem one da je požar počeo da se širi. Da apelujemo i na lokalno stanovništvo, na one koji znaju te planinske staze, te prečice, da pomognu vatrogascima. Tako je, mislim. I prvo da apelujemo da stvarno ne pale tu vatru, jer evo sad koliko sam čuo, u opasnosti je možda čak i kaletinac. Kažu za sada da nije, ali za čas se okrene vetar na planini. Eto, ugrožavaju svoju egzistenciju. Mislim, stvarno nije u redu. Da, inače nam je lepa priroda i namerno si tu u poslednji gost u petak, kada, ajde kažemo, planiramo već neki vikend. Petak 13. Danas petak 13. Jest petak 13. Valjda nije baksu za nas. Nadam se da nije. Dobro, Danko. Ja obično kažem, imate mogućnost. Danas 18 sati fudbalska utakmica Radnički Vojvodine. Sutra ćemo u 2 da navijemo za to 5. mesto. Imate mogućnost, imate lepo vreme da pravite neki ajvar. Ali, i kažem ono, sa prijateljima koje volite i koji vas vole, ali priroda je rešenje. Priroda je restart, što bi rekli. Relaks, restart. I ja to upražnjavam i zaista 4-5 sati u prirodi sasvim dovoljno. I nije problem ni obuća. Imamo da biramo kakvu god stazu hoćemo. Od Jastrebca bez velikih uspona. Imamo Kamenički vis, Pešice da krenemo. Sa Kameničkog visa možemo da biramo na koju stranu hoćemo da krenemo. I dobre su, u dobrom stanju su staze. Bojnine vode, lepota. Možemo iz Bojnih vode do manastira Veta, na primer. 1000 mogućnosti da ne... Šta nismo, Seličevicu, da ne ostanemo dužni. Pa imamo sreće da se Niš nalazi okružen prelepim planinama, zaštićenim prirodnim dobrima i predivnim ljudima, moram ti to reći. A da vas nešto pitam. Kanjon Topolničke reke, Vidrište, tamo se radilo iz jednog zajedničkog projekta izuzetno božanstvo je kanjon. Je li imamo ga u nekoj nameri da ga stavimo u program zaštite? Da. Ima, to je deo Svrljiških planina, odnosno Kalafat. I u tom takođe je u 10-godišnjem planu. I ja mislim za 1-3 godine ćemo da krenemo sa istraživanjem Svrljiških planina. E pa, sjajno. Danko, drago mi je da smo podelili vreme i da smo, evo, premijerno imali priliku zajedno da odgledamo ove lepe kadrove iz kanjona reke Vučjanke. Dođite i sami doživljaj, doći će do same hidrocentrale koja je druga po starosti, odmah iza hidrocentrale na Đetinju o kojoj smo govorili. I sama Vlajna je jedan fenomenalan teren na Kukavici, pa onda Vidikovac, Sokolovica, a poneste dobro obuću, pa nije problem proći kroz taj kanjon reke Vučjanke, ali oprezno. Ako nemate iskustva sa planinarenjem i sa tim stenama,
nemojte, ali dovoljno je da pođete 100-200 metara dalje, vidite onaj kazan i one vodopade, dovoljno. A do Đokinih virova imate još napor, recimo još 15-20 minuta, što preporučujemo toplo od srca. Danko, vidimo se nekom drugom prilikom. Apsolutno. A sada reklame, pa posle reklama, tokom reklama da vidimo ima li nešto novo na svojoj planini, polako završavamo program.